Pozdrav ljudi i dobrodošli u našu novu epizodu podcasta 3x3 Pick and Flop. Veliki pozdrav ljudi od mene, dobrodošli na naš YouTube kanal i javljamo se kao i obično iz naše kuće Radio Bravo studio. Imam čast da najavim banovačkog Hulka, Nikola Vuković, zvani Vufi. Vufi, dobrodošao. Ćao. Ja bih pre rekao Vuk, Ćao. nego Hulka, ajde. Ništa, Vufi. Hvala vam na pozivu u emisiju i želim da pozdravim sve vaše gledalce. Hvala. I da vam poželim sreću sa ovim podcastom, prvim podcastom u Srbiji koji se bavi 3x3 basketom i da u budućnosti imate što više pregleda, što bi se reklo. Hvala, ja mislim prvi u regionu sigurno, a sad ne znam dalje i šire. Mislim da da. Tako je, Vufi, hvala tebi što si nas udostojio, što si došao u naš kraj, što se kaže, i u gost naše emisije, tako da mi te nećemo prekidati, izvoli, možeš da nam kažeš nešto više o sebi. Ali pre nego što ga pustimo da priča, imao si dobre najave da te pozovemo da dođeš. Ipak su tvoje komšije te preporučili. Da, gledao sam emisiju Braću Žigone, to su moje komšije, dva sjajna momka, dva sjajna igrača, tako da emisija je bila sjajna, gledao sam do kraja i najavili su, bio sam pre jedan sa Nemanjom na kafi, rekao mi je, sredio sam ti da ideš u emisiju. Da, preko veze, da. To je to. Ništa, Vufi, ne bismo da puno dužimo, da ti nama kreneš od tvojih početaka. Košarkaških. Tako je, kako je krenulo sve, kako je teklo. Ovako, počeo sam da se bavim košarkom u košarkaškom klubu Dunav iz Starih Banovaca. Trenutno su član druge košarkaške lige Srbije. I relativno sam kasno krenuo se bavim košarkom, to je bila moja 13. godina, sa 13 godina. Sedmi razred. Da, 7. razred, da. I u Dunavu sam se zadržao otprilike oko 2 godine. Posle toga sam prešao u košarkaški klub Zemun. Samo ću reći kako. Sećam se da smo sa Dunavom igrali neku utakmicu protiv Zemuna, prijateljsku, u kojoj sam ubacio oko 30 poena. Nisi ih štedeo. Da, nisam ih štedeo i jedan dan sedim kući i neko kuca na vrata i pojavljuje se Siniša Matić, tadašnji trener Zemuna, i Boško Adžić. I ja onako u šoku, otkud ova dvojica. Nije vam bilo malo. Da. Mali, vodimo te kod nas, od sad si kao naš igrač i ja onako presrećan. Idemo u Zemun, klinac. Tako da odlazim u Zemun i što se ispostavilo kao vrlo dobar potez, tamo sam se zadržao par godina i sa Zemunom sam osvojio kadetsko prvenstvo Srbije, to je bilo 2007. godine, juniorski vice šampion, i osvojio sam omladinsku ligu Srbije, mislim da je to bilo u Čačku, i sve uporedo s tim godinama sam igrao prvu srpsku ligu, dobio sam neke minute u prvoj srpskoj, a prva srpska je tada bila jaka kao zemlja, tako da u to vreme je svaka liga bila jača nego sada. Da. Posle Zemuna sam imao neke ponude iz prve lige, pošto sam bio kao kadetski prvak, juniorski vice šampion, igrao sam tu prvu srpsku. Dobre preporuke si. Dobre preporuke, da. Odlazim na probu tadašnji Mašinac iz Kraljeva. Tako je, Kraljevo. Nažalost, više te ekipa ne postoji. Ne postoji. I oni su me hteli, bio sam na probi tamo nekoj, ali ja nisam hteo se zadržim tamo. Tako da sam se vratio kući i jedan dan Ćale me bukvalno zove na telefon i kao ideš u Žitko basket. Tu ćeš biti dok ne nađeš nešto bolje, tu ćeš da treniraš, da igraš prvu srpsku ligu, isto. Saigrač mi je bio Bogdan Bogdanović. Sad sam teo da ti pitam. Da, 2 godine. I zadržao sam se u Žitku 2 godine, tu smo igrali prvu srpsku. Ja sam pomagao, ja sam bio najstariji igrač. Posle Žitka odlazim u Zemunsku mladost B ligu. Tad je trener bio Slobodan Strezovski. U Žitku je trener bio Dragan Jakovljević. Tu su bili, da se vratim, pakleni treninzi po par sati dnevno. U mladosti se zadržavam 3 godine. Sve 3 godine smo igrali B ligu, koliko se sećam. Tad su mi saigrači bili Rašić, Lazar, tu sam upoznao Rašića. Dugošiju znam iz Zemuna još ranije dok sam igrao u Zemunu kao klinac. I završavam epizodu u mladosti Zemuna i odlazim, tu sam bio na prekretnici, da li da završim, da li da se bavim više košarkom, pošto sam se, posle mladosti sam
video da od toga bukvalno nema, kako bi se reklo, leba i razmišljao sam da batalim sve i bukvalno da se zaposlim negdje. I u tom trenutku me je zvao trener Banovaca, Mita Rašćirić. Dunav je tad igrao prvu srpsku ligu i odlazim u Dunav, gde sa Dunavom te prve godine ulazimo u B ligu, odmah iz B lige ulazimo u KLS i onda sam igrao u Dunavu u KLS jedno 4 ili 5 godina, evo sad setim. 5 godina, mislim, čak. Ti si ozbiljnu ligu, da kažem. Da, i onda sa Dunavom sam otišao i na kup Radio Koraća, igrali smo protiv Partizana u Nišu, izgubili smo, mislim da smo se dobro držali čak prvo poluvreme. Koja je to ekipa, protiv koje ekipe tačno? Uroš Luković. Đikić, kad je da. 15, 16. Tako je. To je to što se tiče moje košarkaške karijere, znači karijeru sam završio, košarkašku završio u BKK Radničku 2021. godine, mislim da je to bila posljednja košarkaška sezona. Prva srpska liga je bila u pitanju, nismo ušli u B ligu, ušao je te godine Beko, za jednu pobjedu. Beko iz Padinske Skjere. Tako je. Što se tiče Dunava, proveo sam stvarno tamo najlepše košarkaške godine. Iz tog mesta. Iz mog mesta, da. Svi su bili domaći igrači uglavnom, tako da jedno lepo iskustvo sa Dunavom. Evo ovom prilikom čestitamo košarkaškom klubu Dunav iz Starih Banovaca, plasman na, ponovili se uspeh da se na Kup Koraća. Išao da gledam utakmicu, da bio sam na utakmici protiv Borca iz Zemuna, momci su odigrali fantastično i pobedili 20 razlike. Da, to tek treba želj da bude, još tako je, nije bio. tako je. Eto tako jedno mali gradić među velikanima, što se kaže krem društvo sa Crvenom zvezdom, Partizanom, Megom i verovatno Mega, Bora, Spartak, FNP, Vojvodina i to je to. I jako mi je krivo što je Dunav ispao iz KLS-a, trenutno su član B lige, nadam se da će se vratiti u KLS. Jel imaju potencijal? Sad su trenutno u Banovcima završili sportsku halu koja prima novu sportsku halu koja prima 2000 ljudi, tako da se nadam da će u nekom narednom periodu Dunav opet ući u košarkašku ligu Srbije. Mislim da to i sad imaju, da kažeš, uslove za taj najveći stepen takmičenja. Tako je. Vufi, ti si inače i poznat pored toga što si odličan basketaš i, ajde da kažem, ranije i košarkaš bio si poznat i po čuvenom skidanju kilograma, 36 kilograma si uspeo da skineš. Tako je. Pa to je bila ta prekretnica kad sam došao u Dunav, znači kad sam završio sa Mladosti Zemun, došao sam u Dunav sa 140 nešto. Ti igrao četvorku neku? Pa igrao sam peticu, ja sam ceo život igrao peticu. Da, ceo život peticu. Sa 140 nešto kilograma sam došao u Dunav i tu prvu sezonu sam ja izgurao tako sa tih 140 kilograma. To je bilo, mislim, 2015. godine. I sećam se, te 2015. sam i krenuo da igram basket 3x3 sa ekipom u kojoj su činili Dugošija, Dragović, Rašić i Dejan Majstorović, samo što je Dejan Majstorović 2015. mislim otišao u ekipu sa Bulutom za Novi Sad. Tako je. I Dugi me zove jedan dan, igraš samo neki turnir, kao treba nam jedan, rekao ajde. Sad ne mogu se setim, bio je turnir na Kalemegdanu, nije bilo za prvaka Srbije, nego bio kao kvalifikacioni, da, i to smo mi osvojili. I meni se to svidjelo da ja tu dao svaki basket, ja imam 140 kg, niko nima samo dole i završavaj, znaš. Levi poluhorog, da. I osvojili mi taj turnir i kao mogu biti s nama, ja rekao može i tako sam ja 4-5 godina igrao uporedo, znači završi se basketaška sezona, ja idem na 5x5, završi se 5x5, ja igram na basket, tako jedno 5 godina sam cepao to. Što se tiče te kilograma, znači 140 i nešto kilograma, kad sam krenuo da igram taj basket, jako je bilo teško za mene sa 140 nešto kilograma. Posebno 3x3 iznošenja. Posebno 3x3, bilo je okej, to dole ja unosim, dajem bojene, ali kad treba se igra odbrana, druže, pucaju kolena, pucaju leđa, jako teško. I meni jedan dan samo klikne u glavi, brate, ti moraš da smršaš, stvarno sam izgledao, bož sačuvaj, ne znam, vjerojatno ste vidjeli slike po... Čutić. To je ovolika glava, ovoliki vrat, kliknulo mi u glavi i ja krenem da
svaki dan bukvalno da trčim, pa ne znam kako svaki dan po 15-20 km. To je, znači, izbacio sam slatko, hleb, napravio sam sebi neki režim ishrane i cepao to 1 godinu dana i uspijem da skinem 36 kg. Svaka čast. Sećam se, sećam se, Dugi bi bio smešan. Završimo trening sa Zemunom, odigramo basket, odradimo teretanu i zove Dugi mene, ti bre nisi normalno, opet trčiš. Ja rekao, brate, moram trčim, hoću skidam kilograme. Onda dođe, zove Bogija, bre, onaj bre ludi Vufi opet trči, bre, ono, bre, išu, bre, nije normalno, bre, sad smo završili, bre, trening 4 sata, bre, šta mu se dešava? Tako da sam bio jedno vreme baš lud što se tiče treninga. Ti si sebi zacrto stavio cilj i to je to. Imao si čeličnu volju. Neverovatno, neverovatno, neverovatno. A reci ti nama, Vufi, koja je tajna minus 36 kilograma, pošto se propagira na televiziji zdrava ishrana, ovako, onako, što se kaže, ljudi prodaju priču. A verujem da je tvoja priča izbaciti slatko, izbaciti gazirano. Šećer, da. Čak sam nešto čitao da si jabukovo sirće. Da, pio sam jabukovo sirće pre svakog obroka, supenu kašiku u čašu, pomešan s vodom i to sam pio to vreme dok sam Darovalo je. Da, 2 godine, ajde kažem. Tako da, ne znam da li je zbog toga, ne mogu da budem siguran, ali svakako je odricanje bilo i od hrane, i od gaziranog pića, i od pljeskavica, i od pekare, tako da, eto, to je to. Jel imaš sad, ti dođe tako nekad uveče nešto slatko? Pa znaš kako, pošto sam sad bio u Kini, ovo mi je 2. godina, tamo nisi mogao da se ugojiš. Tamo nisam mogao da, mogu ti kažem, tamo sam se ugojio. Jesi? Da, zato što nisam mogao da idem njihovu hranu. A, pa da. Bukvalno svaki drugi dan, ajde naručim nešto iz KFC-a, iz Meka, ajde vamo, ajde tamo, ajde neki roštilj tamo njihov, tako da ne mogu da budem gladan, a tamo se stvarno jako mnogo trenira, pogotovo u mom klubu gde sam bio, znači to je bilo ujutru 3 sata, uveče 3 sata, katastrofa, znači tako da sam... Brate, ja sam, šta ti kažem, fasciniran sam stvarno, ozbiljna kilaža, ozbiljna volja za to treba, promene, tako da, mislim, znam kako je, kad bilo ko nas to reši, treba stvarno volje. Pa kažem ti, kad sam skinuo prvi 10 kila, kad sam vidio kako se krećem na terenu, koliko je to, koliko sam ja letko, kad sam krenuo da zakucavam, da prelećem ljude, i onda sam rekao, sad ću ja skinem još 10, pa još 10. Faktički ti si mogao i bekove da čuvaš sa novom kilažom. Tako je. Bio si jako pokretan. I u 5x5, i u 3x3, sećam se. Koju poziciju si posle prešao kad si skinuo kilažu? Opet sam igrao, u 5x5 sam igrao peticu, bukvalno sam, pik rolaj, znači do besvesti. Svaka čast. Kad si smršao, ja mislim da rekli šta mu je, nešto mu fali bolesti. Pa mogu ti reći da me dosta ljudi me nije ni prepoznavalo na ulici, pošto se to odigralo relativno brzo. Da. Jebote, šta da nisi bolestan, ne bože razumeš. Svi misle da odmah. Rekao nisam bolestan, to sam uradio s namerom, tako da... Da smo imali tad podcast, Vufi bi trčao do Požarevca. Do Požarevca, da. Ja ne znam kako sam... Dobi ga Dugi kod Vrčina, ti si normalno. Dugi je bio smiješan stalno. Bre, ne ludi Vufi, bre, samo ide trči, bre, prvom Belegišu, bre, šta mu je više. Sjećam se jednom, ja ga povedem na trčanje, trenirali smo bili na nekoj plaži tamo na Veneciji, rekao, aj malo da istrčimo dole prema Belegišu i sad mi trčimo i sad tu ima neke vikendice, znaš. I sad mi trčimo, gde si Vufi, ćao Vufi, svaki tamo, ako svi me znaju, jebote svi, rekao šta me znaju, sad trčimo ovdje svaki dan. Kolege sa trčanja. Kako posao ide? Vufi, ajde da sad, pošto smo pretresli temu košarke 5x5, da krenemo sa tvojim basket početcima. Prva basket ekipa, da li se Master zvala? Tako je, Master. Samo ću ti reći, pre te ekipe odigrao sam 2 ili 3 turnira, bila su u Staroj Pazovi, to je bilo 2012, 2013, možda čak i 2014. U ekipi smo bili ja, Dejan Majstorović, Marko Gojak iz Stare Ivanovaca i Nikola Prvulj. Osvojili smo ta 3 turnira u Staroj Pazovi, to su i neki prvi turniri, to se održavalo jednom godišnje. Nisu oficijalni, da, mislim da nisu. A što se tiče generalno mojih basket početaka, to je, sad sam ispričao na tom turniru u Beogradu sa
Rašketom, Dugijem i Bogijem. I od tad sve kreće. 2015. smo postali prvaci Srbije na Kalemegdanu. Mislim da smo u finalu pobedili Olimp. Mislim da je bio Soluja, Gaga. Solo je Gaga, Sad ne mogu setim ko je bio još u toj ekipi. Žuća. Ne, Žuća je tad igrao za Rač. Nismo dobili u polufinalu Žuća, Ratko Petrić, Bulut i četvrtog ne mogu se setim ko je bio tad. Dobre A finale mislim smo igrali sa Olimpom 2015. Pobedili ih i otišli na Challenger u Bukurešt. To je 2015. godina. Gde se mi pojavljamo na Challengeru, ja prvi put, mislim da su Bogi i Raške, čak i Dugi igrali već neke Challengere. Za mene to bilo sve novo. Odlazimo na taj Challenger i osvajamo ga. Osvajamo ga, nagrada je bila $4.000 prvo mesto. Ja brate, osvojili, rekao, $1.000, brate, u to vreme, 2015. Rekao, puna kapa, brate. I ja presrećan, znaš. Gde sam bio svo vreme što sam igrao. Što sam ja radio, što sam ja radio 5 na 5, da. I osvajamo taj Challenger, svi srećni, zadovoljni. Vidimo da možemo, da cepamo. I odlazimo preko tog Challengera na Masters u Lozanu. Dugošjan igrao taj Masters s nama. Igrao je Nemanja Drašković. Popularni kum, da. Ja, Bogi, Raške i kum. I tu su nas dobili smo tad u grupi Ljubljanu i jednu ekipu iz Turske, ne mogu setim kako se... Ljubljana, Hercegovac, kako Blaž. Kako nečujeno, da. Kunc. Kao potpuni outsideri. I u četvrtfinalu nam se zaustavio, znači, samo se setim, Hicks. Michael Hicks, Poljak, kao naturalizovani. Poljak. Da. Da, mislim da je ubacio neke trojke, ludilo, da nismo znali šta nas je snašlo. To je bila 2015. godina. Samo da se setim ko je igrao još s Hicksom tad. Pavel Pavlovski, ne znam da znate njega. Da. I igrao je još jedan dečko. Da nije igrao onaj Prženislav Zamojski što igra 5 na 5? Ne, mislim da ne. Ne mogu sad se setim kako se zove. Nije ni bitno. To je ta 2015. Boga mi bilo te, evo. A? Bilo te. Bio si težak za računanje. I u to vreme ja već gubim svoje, to je 2000, tad sam već na tom Challengeru i na tom Mastersu sam imao 140 kg, sećam se. I posle toga sam ja krenuo da spuštam svoju kilažu. 2016. sam, mislim, već igrao bez te kilaže. Sad ne mogu se setim, 2016. mislim da smo osvojili Challenger u Sibiju. Isto Rumunija? Rumunija, da. Ja, Raški, Dugi i Bogi opet. To je ta ekipa Zemuna. U to vreme smo se, mislim, i dalje zvali Master. Da, ne mogu sad se setim stvarno. Nije ni važno, ajde. Uglavnom, to je Zemun. 2016. još... Zabao sam sad, ne mogu se setim šta smo sve igrali 2016. Bilo je mnogo turnira po Srbiji, ovde sećam se, osvajali smo... Da smo bili u naletu. Bili ste, znači, kaznena ekspedicija, osvajali ste dosta turnira. Da, dosta turnira. Sećam se samo, 2017. mi je baš u sećanju, tog se sećam da pred početak te sezone trenirali smo u Novom Sadu sa Novim Sadom i odlazimo na prvi Challenger u Kinu i mi baš u finalu sa Novim Sadom i dobijemo Novi Sad tad u finalu. Pošto smo osvojili taj turnir, obezbedili smo opet mesto na još jednom Challengeru. Za 2 nedelje opet u Kini, odlazimo i na taj Challenger. U finalu dobijamo Ljubljanu, osvajamo i taj Challenger. To je sve 2017. Sad, ne znam koliko smo igrali Mastersa te sezone, možemo 5 ili 6 sigurno. Sećam se Chengdu, finale Mastersa, gubimo od Pirana u posljednjim sekundama, tu smo bili drugi. Igrali ste Tsunami, Prag, Lozana, Chengdu, Meksiko, Peking, final. Da.
To je što se sećam. Prag smo bili, mislim, treći, da. Tako je, treći. Šta si još rekao? U Tsunamija peti, Lozana sedmi, Chengdu drugi, Meksiko drugi i na kraju... Meksiko, sećam se, finale protiv Limana. To smo izgubili, ajde, relativno lako, bilo je 5-6 razlike za njih. I onda je došao taj turnir, finalni turnir u Pekingu, koji smo mi, svi znaju kako osvojili, onim čuvenim šutem Bogdana Dragovića. Prvi dan u grupi smo imali kanadski Saskatoon i Piran. Jaka grupa je. Jaka grupa je bila, jaka grupa. Mislim da smo prvi basket smo dobili Saskatoon, drugi basket smo izgubili od Pirana, ali smo prošli grupu. I sutradan četvrtfinale je bilo protiv Ljubljane. Ljubljanu smo dobili isto u neizvisnoj završnici. 14-12. Da, sećam se. Jako težak meč bio. I posle toga smo išli na polufinale na Rigu. Las Manis, Miezis. Čuvena Riga. Da, čuvena Riga. I to dobijamo isto težak basket. 21-18. Da, jako težak, sećam se. Njima ste u suštini jedini došli do kraja 21, ovo je dostigali na mali broj pojena. Da. I onda to čuveno finale sa Novim Sadom, gde smo i te sezone već dobili, kažem ti, finale tog prvog Challengera, polufinale Bukurešta Challengera, sećam se, dobili smo ih. I bukvalno je bilo idemo da pobedimo, dobili smo ih već 2-3 puta ove sezone, idemo da pa šta Bog da. I ušli smo u taj meč, oni su poveli dosta, sećam se, bilo je čak 13-6, 13-7, 14-8. I onda su mi tu nekako stizali, sećam se, Raške dao neke trojke, Bogi dao neke koševe. Da, Raške imao 3 od 4 šut za 2. Da. Bio je egal, posle toga sve znate. Imali smo priliku na javnom servisu naše televizije da vidimo taj čuveni koš Bogija Bogdana Dragovića. Kugla s ramena, bukvalno. Kako je bacio, ušla. Da, i ostalo je još bilo, sećam se, 0, nešto sekundi do kraja. Dobro, tada je bilo nerešeno kad je on dao, 17-17. Da. Ja sam vidio lopta prošla kroz koš, ništa mi nije bilo jasno na tom trenutku, vidio sam da ostalo još možda par stotinki, ja sam krenuo da igram odbranu nad Majstorovićem, zatrčao sam se, on je primio loptu, šutno, promašio i tu je krenulo ludilo. Nisam bio svestan posle 2 dana, šta se desilo. Vufi, da se vratimo sad malo unazad, reci mi samo, zanimalo bi naše gledaoce, kako ste se tada finansirali, je li bilo poteškoća, to pitamo sve naše goste, da li je bilo poteškoća sa tim prvim basket početcima u Srbiji, da se nađe neki sponzor, da bude vetar u leđa, jer su se naši prethodni gosti suočavali, bukvalno nisu ni imali sponzor. Naravno da smo išli na svaki turnir, kako bi ti rekao, bez para, ali smo tražili sponzore u tom trenutku. U to vreme nam je u susret izlazio trener Dunava Mita Rašćerić, pa Miroslav Vezmar, on je bio predsednik Dunava u to vreme, pa neki ljudi iz Banovaca, Duka Preočanin, kao što je Duka Preočanin koji mi je mnogo puta pomogao da odemo na neki turnir. Tako, krpili smo se, snalazili smo se, tražili od ovog, možeš ti, pa kao svaka ekipa, pa se nakrepi, pa odemo na turnir u Banja Luku, pa pitam ovoga, ajde dam kola, tada smo bili klinci, tako da mi je svaki put neko izašao u susret i ovom prilikom pozdravljam ih sve i hvala im na tome što su nam učinili. Da nije bilo njih, da nije bilo tih nekih ljudi, ne bi bilo ni toga. Vufi, neka anegdota sa putovanja, sa tih putešestvija, da li je bilo nešto ovako što ti je ostalo upečatljivo u sećanju? Tad kad ste bili, što bi rekli, SPS sam plaću sve. Da podeliš sa nama i našim gledocima, ako nije bilo... Pa mislim ima mnogo sad, ne mogu da sada se setim. Dobro. Mislim, mogu da pričam 5 dana, bolje da Ali eto, sad interesantna stvar, vi biste komotno mogli, kao sad kad smo bili na turniru u Smederevu, kad smo pričali sa Dačom Jatovićem, kaže njima je stala Kikinda kao grad, 3x3 Kikinda.
Misli Trix3... Oni finansiraju kao i... Da, grad je stao sad uz njih, pošto i klub, Kikinda Velika, sad je stao i kao lokalna samouprava, gdje igraju turnire. Tako i kod vas, zamisli u Banovcima, Trix3 Banovci, vas ima, brate, za 3 ekipe. Pa evo, mi kad smo bili... Ili ja i 2 ekipe po četvorici. 2017. smo bili svjetski prvaci sa Zemunom i mi smo jurili te ljude iz opštine Zemun da stanu iza nas, niko nikad nije stao iza nas. Pa, to je rekao i Žuća kad su bili šampioni kao ranč, pa kad su išli u Švajcarsku, beše u Lozanu na završni turnir, kaže, mi samo smo imali od toga što smo se zvali Beograd, ništa od Beograda nismo dobili, pa kaže, i sami kolima smo išli, pa nije mi ništa od Zemuna, išli na Dugi je sređivao neke termine u Pikiju, sećam se, da istreniramo i to je to. To je bilo sve, nažalost, uz pomoć štapa i kanapa, ali dobro, eto, drugarstvo i zajedništvo i ti ljudi što si ih sad pomenuo, što su od srca davali to, zato ste i bili tu gde ste bili, bili ste prvaci sveta, tako da kapa dole na tome. Žalosno, eto, pominjali smo kad su bili braća Žigon da, eto, bukvalno koliko i svetskih prvaka i olimpijska medalja u Malim Banovcima, da nema ljudski teren za basket. To je jako tužno i žalosno u današnje vreme, u 21. veku. Tako da, eto... Ja se nadam da će Banovci uskoro dobiti teren za basket. Oni kad bi stali uz vas, koliko vas ima... Ima dosta stvarno i dobrih košarkaša i basketaša, mogu da ih napravim opet ako... Da podsjetimo ljudi. To je Dugošija Marko, Nemanja Žigon, Stefan Žigon, Dejan Majstorović, tu su... Lazić, mali Nikola Kovačević, mali Miloš Antić, pa vidim ovi klinici su počeli da se bave basketom, Tanović, Rašić, tako da stvarno mislim da zaslužujemo jedan teren za basket u budućnosti. Oni kad bi stali uz vas, bukvalno mogli bi možda i da se nadaju da očekuju kroz neku godinu Trix3 Banovci završni turnir šampioni. Ja se nadam, bilo bi lepo. Ja bih samo da pitam, o kojim ciframa je reč? Koliko to treba lokalna samouprava da da, da biste vi mogli da igrate te vaše turnire? Ja stvarno ne znam. Ne, ali otprilike, ajde sad, ti znaš koliko vas košta da odete na jedan turnir? Pa njih bi koštalo ovdje u Srbiji, ja mislim, da idu, ali kad se plasiraju na ove Masterse i Challengere, to sve FIBA plaća. To sve plaća FIBA. Znači ti ako si u prvih 10 ili možda sad i više 15 ekipa, sve ti plaća FIBA. Te puteve, avionske, hotele, hranu, to ti sve plaća on. A tipa sad kad igram turnir u Nišu... To bi trebao grad, Banovci da pokriju. Da. Generalno za jedan tartan teren, da kažemo po ovim standardima najboljim, treba između 3 i 5 pa ja koliko sam video na ovome oko 3 evra je kvadratni metar, a za teren treba nekih 190 kvadratnih metara. Znači puta ta cena, to se vidi na Trix3 sajtu, Srbija koliko treba. Tako da njima bi trebalo za taj teren, onaj jedan koš, da kažeš to je 150.000, onaj koš sa tablom, znači grad do njih doloži šta bi trebalo, ne znam, 2-3 hiljade evra da... Eto, u tome smo... I putovanje da idu na turnir, koliko košta da se ode u Kragujevac, Novi Sad, eto. Sve u svemu 2 miliona dinara, koliko ja mogu... Pa eto, ajde, ne bude tako. Za sezonu. Da. Ali i teren. Da, sa terenom. A bez terena otprilike nekih miliona dinara. Pa toliko su uložili ove glavešine u stomake svoje, tako da bi mogli Bravo za komentar. Da izdvoje, eto, mislim, bez dlake na jeziku, mislim. Za sve ima, samo nema za ono što treba. Ali to bi se vratilo posebno u tom mestu gde, eto, sam si rekao ko igra sve, ko je tu kod tebe u Banovcima, ne bi se uopšte, mogli bi komotno da vas gledaju stalno na Masters turnirima, bukvalno. Tako je. I gde ćeš bolju reklamu, Trix3 Banovci, i onda kad one kaže tamo iz Kine, koji bre Banovci, bre, čekaj, gledaj koliko vas ima, 3000 stanovnika, gledaj ljudi došli, bore se da pokore svet. Da. Tako da, evo naš producent, možda imaš neko zanimljivo pitanje, da razvijemo neku temu. Ne, meni je zapalo mi je za oko zato što znam koliki je grad Ub. I Ub ima, on finansira, lokalna samouprava finansira, čak da mi Žuća priča o tome
da 3x3 postoji i da oni su finansirani od strane lokalne samouprave. Koliko god daje. Evo, ja tvrdim da Golubac može da, kao najsiromašnija opština u Braničevskom regionu, može da izdvoji $1.000.000, siguran sam, za jedan takav tim. Može sigurno. Kad izdvajaju za fudbal, ne znam ja koliko miliona, tako da mogu sigurno da izdvoje za Pa jedan jedino sad kad pogledaš, ja što znam, a i vi, samo je do sad Pirot bio izdvajao, lokalna samouprava, 3x3 Pirot, je li tako? Tako je, ja sam igrao u Pirotu za 3x3 Pirot 2021. godine. Ekipu smo činili ja, Gaga Bjelica, Rašić Lazar i Bogdan Dragović, tako da smo imali neke čak... Vi ste iz Zemuna faktički sa Dragom činili ekipu. Tako da smo imali čak neke platice od grada Pirota u to vreme. Jako lepo. I bilo je pokriveno sve A verujem da Pirot, za razliku od Požarevca, ima mnogo manji godišnji budžet. Jer naš grad, Vasa možda zna bolje od mene koliko Požarevac ima, u koliko gradova u Srbiji spada, top 5. Pa prema broju stanovnika mi imamo četvrti budžet u Srbiji, Požarevac. Četvrti u budžetu u Srbiji, nemamo ni jedan kršteni teren za basket. I onda se pitaju ljudi zašto deca idu u narkomaniju, idu ovamo, tuku se, ovako, onako, tako da, to su, ajde nećemo sada skrećemo sa teme, idemo na naše... Ali pozvaćemo ovim putem da omoguće bar neki pristojan teren gde će moći i ovde da se igra ozbiljan 3x3 basket. Pa ako mesto Banovci koji ima 3000 stanovnika, od toga koliko muških glava, pa kad skineš koliko su stari deca, pa daje takvih 9 igrača. Ja mislim da bi svako selo u Srbiji trebalo da ima po jedan košarkaški teren. Fudbalski, košarkaški nacija i mislim da zaslužujemo kao nacija. Fudbalski ima svako mesto. Svako mesto. Da. Tako je. Ali ajde, okej, imaš manje mesta gde... Sad mi je palo na pamet Crvenka, Rukomet, Vrbas, okej, tamo. Ali, što ti kažeš, dajte Banovcima teren, ljudi imaju ozbiljni igrače. Kolega, da se vratimo na našu temu. Vufi, reci mi, evo tu je sad jedan od dresova ispred nas, Challenger u Beogradu. Nema ništa lepše pred našim ljudima, u svojoj zemlji biti prvak na jednom, da kažem, evropskom klubskom takmičenju. Možeš nešto da nam kažeš više o tome? Mogu, to je 2019. Već i tad bio ono, tad sam već bio u top formi, da. Možda u najboljoj formi, 2019. sam bio. Mogu slobodno reći. 2019. sam bio u izboru za najspektakularnijeg igrača na svetu. Dušan Domović Bulut me pobedio u izboru. Glasalo se bilo, pa me on pobedio, sećam se. Što se tiče tog Challengera, 2019. Bogdan nam je bio povređen, sad ne mogu setim da li je koleno ili dole metatazalna kost, nije ni bitno. Bogdan je 2 godine za redom bio povređen i to nas je baš, mogu da kažem, ovim putem koštalo nekih većih uspeha i rezultata. 2019. Challenger Beograd, sastav ja, Rašić Lazar, Stefan Nikolić i Nebojša Šone Bošović koji je te 2019. godine činio naš sastav. Igrao je s nama turnire. Sjećam se da smo jedva prošli grupu, da smo čekali rezultat druge 2 ekipe iz naše grupe, pa se poklopilo pa smo prošli grupu. Vi ste tad, evo, wild card. Wild card, da, wild card i to smo jedva dobili taj wild card. Bilo je pitanje da li ćemo uopšte kao ekipa Zemuna dobiti wild card na taj turnir u Beogradu i u početku nismo bili uopšte, nismo u planu bili i Dugi je rekao kao ja idem na odmor, pošto od turnira verovatno nema ništa, tako da idem s porodicom na odmor i umeđu vremenu Dugi nam javlja valjda iz Turske, kao prijavili su nas ipak za turnir, kao igramo, kao hoće šta će, kao tu ste vaš četvorica i Nikolić je bio te godine samo igrao neko turnire, bio nam je 6. igrač i naš četvorica smo odigrali taj turnir. Sjećam se taj prvi dan, jako loše smo izgledali, očajno, kažem, Vas su iznenadili Gruzini, oni... Da, jedva smo prošli grupu, sjećam se, izgubili taj basket celi tamo pored, one klupe, očajni, brate, moguće, kao da se ovo dešava. I ništa, ovi su, posle se poklopili rezultat i prošli smo grupu. Sutra, polufinale, četvrtfinale, izvinite, protiv Olimpa, sastav Gaga Bjelica, Nikola Vujović, Trajković,
Vladimir Trajković i sa četvrtog, ne mogu se setim, ako možeš molim te Dani Amos, Marko Petrović. Ne mogu se setim. Na FIBI baš za taj turnir 404 page not found. Stvarno. Samo za taj stvarno ne mogu se setim. Nema veze, nema Ko je veze. bio? Sad ću da probam da nađem. Probat ću da nađem. Možda je bio Amos. Ne znam. I dobro, sjećam se, to četvrtfinale sam odigrao stvarno, da sam pocepao to četvrtfinale, da sam dao jedno 7, 8, 9, 10 pojena sigurno. Nije bio lak basket, a smo pobedili na kraju To je bitno. Čuvano zakucavanje kad si prikucao na poster Nikolu Vujović. Da, to I se on je posle... jedno 210 i ja mislim da ima sigurno... Ali kažem, tad sam bio stvarno, bukvalno kao mašina. The beast, Da. the beast. Da. Evo, prvo mi to izašlo dole, tvoje kuce. Stvarno. Iva dole. Tako. To četvrtfinale je bilo teško protiv Gage, kao i uvek, kad se Gaga razleti po terenu, ne može ga povatati, ni njega, ni njegove saigrače, što bi se rekao. 10-13, baš ste peglali onako odbranu. Da, si igrao na krvi nož. Na krvi nož, što bi se reklo. Pred punim Marko tribinama. Petrović, Pa da, Amos. Vujović, Amos. tako je, to je to. To je Amos. Pred punim tribinama, bilo baš lepo za igranje. Jeste. Polufinale protiv Rige. Lasmanis. Sad ne sjećam se da li je bio Mijezis. Da li je igrao taj tur? Krumins je igrao 100%, igrao je ovaj Čavar 100%. Sad, jedan od dvojice Lasmanis i Mijezis, jedan nije igrao. Nije ni bitno. Sjećam se da je taj basket Nebojša Bošković bukvalno poludeo, da je dao neke trojke sa 8-9 metara. Da je vezao 3-4 trojke, da smo se mi to odlepili i da smo mi lagano pregrali taj basket. Znaš ko je igrao? Mezis, Strelniks, Krumis i Čavars. Eto, nije igrao Lasmanis. Da. Dobili smo ih generalno, ajde, lagano, pošto je Šone ubacio te neke trojke. I finale protiv ovog... Al-Vagde, Novi Sad, Al-Vagda. Sećam se, izlazimo na teren, najavljuju, svi navijaju bukvalno za Novi Sad. Tad su oni bili svetski šampioni, evropski šampioni, u Žiži, tad su bili Bulut. Kad se čuje za Buluta, svi znamo ko je Bulut. Bukvalno otac ovog sporta, tako da finale, mislim smo ušli baš jako i da smo ceo basket smo generalno i vodili i da su nas stigli nešto pred kraj, ali je Raški ubacio par trojki bitnih, tako da smo mislim zasluženo pobedili taj basket, da smo osvojili taj challenge u Beogradu pred našim domaćim navijačima. Kakav je osjećaj, Vufi, osvojiti tako jedno evropsko takmičenje u tvojoj zemlji? Pa, sjajan osjećaj, mislim, pred svojim navijačima, pred svojim prijateljima, sjajan, to treba se doživi, generalno, pa... A pazi, posebno još kad svi su protiv tebe, dodatna motivacija. Da, više su navijača imali momci iz Novog Sada, što je u tom trenutku bilo normalno. Gde vas je odvelo osvajanje tog challengera? Mislim, to je bio challenger za Prag, a mi smo Prag već imali. Mislim da smo Prag već imali, tako da je u Prag otišla ekipa... Novog Sada? Mislim da su i oni čak imali, mislim da je Riga otišla. Riga? Da. Pošto ide vi ste se kvalifikovali Saskton, pa posle toga Prag ste igrali, pa Geto Basket Riga Challenger. Da. Tako išlo redom. Da, mislim da je taj Beograd vodio u Rigu. Ne mogu sad setim, bilo je pre par godina, tako da... Da, tu ste bili u Rigi četvrti. U četvrti. Da, Riga je bila challenger, isto ne mogu setim gde je vodio. Challenger, da, tu piše automatski ste se bili kvalifikovali. Nikolić je, daj da se vratimo na taj turnir, Nikolić je dobro zamenio Nikolić je odigrao doktorski taj turnir, da. Doktorski je odigrao taj turnir. Nikolić je igrao godinama košarku u Rumuniji 5x5, jedan sjajan igrač, jedan sjajan momak pre svega. I hvala mu što je pristao tada igrati s nama i što nam je pružio veliku pomoć na tom turniru. Igrao on s nama i turnir u Kanadi taj. U Sunsetu? Mastersu, da. On igrao je s nama i taj turnir. Tu smo bili, ne mogu setim, 5. 7. Izgubili smo od ekipe iz Holandije u četvrtfinalu.
Vufi, dalja karijera, dalji koraci, koja je sljedeća ekipa u kojoj si ti igrao Posle Zemuna, misliš? Zemuna, da. Pa, sad ću da ti kažem ovako, mislim da je nas kao Zemun omele nas povrede Bogdana Dragovića, znači 2018. Pa odmah, potom i 2019. U tom se bio i Dugoša povredio 2018. ili 2019. Ne mogu se sjetiti tačno. Ali nas je najviše uništila, nas kao klub, korona. 2020, tako je. Tako da smo se mi 2020. odigrali samo jedan turnir, to je bio Masters u Debrecinu, gde mi nismo prošli bukvalno ni grupu, tako da smo se mi posle toga bukvalno rasformirali kao Zemun. Dugi je otišao u Japan posle te korone. Svi znate kako funkcioniše ovaj sport. Dok si u vrhu, ima se para, zarađuje se, čim krenu malo loši rezultati, treba nečega da se živi i treba da gledaš Konsistenciju, naravno. Tako je. Dug je dobio tu ponudu iz Japana i otišao u Japan. Ostali smo ja, Bogi i Raške tu. Ovdje piše, imali ste Nemanju Kovačevića i Mihajla Savića kao 5. i 6. Tad 20. Bar na FIBI ovako. Da, Nikola je bio s nama i 2019. igrao je, ili 2018. ne mogu da se setim, finale u Pekingu, gde je sjajno odigrao turnir. Tad kao najmlađi član, sa 18 godina je odigrao finalni turnir. Sjajno odigrao taj turnir i ovom prilikom ga pozdravljam, on je moj dobar drugar, prijatelj, isto iz Banovaca. Da, znam. Da se vratimo na kako smo se rasformirali. Dug je otišao u Japan i ostali smo ja, Bogi i Raške. Šta ćemo, kako ćemo, koga ćemo? Kaže Raške, ajde zovemo Gagu. Gde ja i Bogi prate, ajde ga zovemo, mi predsjećeni. Odmah. Zvali Gagu. Gaga u tom trenutku isto, mislim da Olim se rasformirao šta je bilo. Gaga prihvatio i te 2021. Ekipu Pirota smo činili ja, Raške, Bogdan i Gaga. Odigrali smo dosta domaćih turnira. Te godine to je bila godina posle korone i jako je bilo malo tih questova, jako je bilo malo challengera da se ti kvalifikuješ na neki, malo i Mastersa. Igrali smo te domaće turnire po Bosni, osvajali smo i dosta domaćih i tih turnira po Bosni. U okolini. Tako je. Osvojili smo, sećam se da smo otišli na Challenger čak tako što smo osvojili turnir u Prnjavoru. To je quest bio, dobili smo neke Ruse u finalu, sećam se. I otišli smo u Hamburg na Challenger, gde smo osvojili 3. mesto. Prve 2 ekipe na tom turniru u Hamburgu su bile Liman i jedna litvanska ekipa, ne mogu se setim kako se zove. One su imale već Masters u Pragu, tako da su mi kao 3. ekipa sa tog turnira otišli na Mastersu u Prag, gde smo u Pragu osvojili visoko 3. mesto. I to je bio posljednji turnir za nas te godine u Pragu. Evo, prvi meč neizvesno od Rige. Tako je, da. Već na 19. Kakva je bila saradnja, kakva je Gaga Bjelica kao saigrač? Ma Gaga je fantastičan, mnogo dobar čovjek, mnogo dobar drugar. Bilo mi je zadovoljstvo igrati sa njim. Tih godinu dana i trenirati s njim, sedeti s njim, piti kafu. Je li zahtevan ovako? Pa, dečko voli da trenira, tako da, ja volim generalno mnogo da treniram, tako da tu smo pronašli neku konekciju i ovim putem ga pozdravljam i želim mu sve najbolje. Evo već koliko ima godina, 40 godina čovjek, mislim da će igrati do 60. Takvu volju za treningom, takva ljubav za basketom, ja nisam to vidio nigdje. Evo, veliki pozdrav za Gagu i očekujemo ga... Gago, moraš doći. Evo, kad ti Vufi kaže... Očekujemo ga već duže. Da. Nadam se da će u skorije vreme doći biti gost naše emisije. Vufi, reci mi, ti si bio član i naše reprezentacije Srbije. Tako je. Možeš nam nešto reći? 2019. godine Evropske olimpijske igre u Minsku, u Belorusiji. Sastav smo činili Lazar Rašić, Marko Dugošija, Marko Ždero
i ja. Unakrsno u tom vremenu je bilo i svetsko prvenstvo u Amsterdamu, neću sad da, mislim da je u Amsterdamu, gde je bila naša reprezentacija sa Majstorovićem, Vasićem, Savićem i Bulutom. Oni su igrali to prvenstvo, mi smo igrali ove Evropske olimpijske igre. Nažalost, nismo se dobro proveli na tim Evropskim olimpijskim igrama. Nismo imali puno vremena ni da se uigravamo. Izgubili smo u četvrtfinalu od domaćina Belorusa i to dobro smo izgubili, sećam se, jedno 6-7 poena razlike. Prvi dan smo dobili Rumune i Poljake, relativno lagano. Kažem ti, to četvrtfinale smo izgubili i sećam se da smo se baš jako, kako da kažem, smorili posle toga. Kako ste vi počistili ove lagano? Da, jer to je bilo generalno i moje posljednji nastup za reprezentaciju te Evropske olimpijske igre. Prvi i posljednji. Za sve nas. Ajde, Ždero je igrao i ranije i posle Ždero je osvajao sa reprezentacijom medalje, tako da što se tiče mene, Rašketa i Dugog, to je bilo prvo i posljednje. Ako ništa, bar ste imali pozitiva na kraju, skoro 2 pobjede. Tako je, eto to. Ako ništa, bar to. Dobro, i malo ko, da kažemo, obuče nacionalni dres, tako je. Ali opet i ko igra i u duši si pobednik, hoćeš da je spremiš da ideš na najviši mogući... Samo kažem, nismo imali dovoljno vremena da se uigravamo. Jako malo treninga smo odradili pred te Evropske olimpijske igre, tako da, eto, to je bio taj rezultat na kraju loš po nas, ali dobro. Šta da se radi? Pa dobro, s Master Cafeom, to je Master ekipa, Master tim, osvajali ste isto sve po Srbiji, išli ste na evropsku scenu, posle sa 33 Zemunom, da ne pričamo, tako je, svetski šampion. Bravo, da, posle Pirot turniri svi u okolini i tu ste izlazili na evropsku i svetsku scenu, eto sa reprezentacijom, to smo eto pročešljali što se kaže. Samo sam zaboravio, kažem, dok smo bili kao Master Cafe, zaboravio sam da pomenem jednog čoveka, njegovo ime je Dejan Suzić, koji nam je generalno najviše pomogao. Da, stao uz vas. Stao uz nas. On je držao jedan kafić u Banovcima, tako da bukvalno na svaki turnir koji smo išli, od Dejana smo imali neki džeparac za put. I ovim putem ga pozdravljam puno. Uvek se nađe tako, svaka ekipa uvek imala tako nekog čoveka koji je, da kažeš, verovao. A to su ljudi neki koji vole sport i... Vufi, jedno pitanje, ti si se kao većina naših 3x3 igrača obrao u Kini. Tako je. Reci mi nam nešto više o klubu kom si igrao, da li imaš još važeći ugovor, da li se vraćaš tamo i kako sve... Kako to bilo, posle Pirota? Kako to sve izgleda? Tako je, posle Pirota sam rešio da idem u Kinu, dobio sam poziv, to je bilo 2022. godine, sam dobio poziv od 3x3 kluba Hangzhou, od Milana Isakova sam dobio poziv da idem, ja i Bogdan Dragović, zajedno isti klub. Međutim, pošto i te godine korona u Kini divlja i dalje i svi gradovi su bukvalno bili zatvoreni, mi ne uspevamo dobijemo vizu 2022. godine i bukvalno ostajemo ovde na pola sezone. Znači, mi smo trebali da idemo u maju, do maja se nije znalo da ćemo ići, da li nismo dobili vizu i ostajemo u Srbiji bez kluba. Svi su se već formirali, ekipe su se formirale, ja i Bogi ostajemo bez kluba, šta ćemo sad, sezona počinje, nemamo klub. I u tom trenutku nas zove Vuko Bradinović, svi znate. Kako Vuka. Brate, čuo sam da nisu otišli u Kinu, vamo tamo. Ima jedan Rus, kao hoće da pravi ekipu u Srbiji, kao da sponzoriše. Kao da bi vas dvojica hteli, kao da igrate samo ovu sezonu. Ne da bi hteli, nego... Moramo. Pristajemo odmah, ja i Bogi na to. I kao četvrtog člana koga ćemo, on se setio, igrao je nedelju dana pre toga neki turnir u Nišu sa Nikolom Lazićem. Da, Johnnyjem. I tako da smo zvali Lazića, to je bila njegova prva godina ozbiljna, da kažem, u basketu 3x3, tako da naše četvorice smo krenuli tu sezonu. Sjećam se,
Odigrali smo neki turnir u Mađarskoj, to smo osvojili, kvalifikacioni završni Mađarskog. Samo sjetim šta smo dalje igrali. Kako se inače zvala ekipa? Danube 33. Da. Dešava se to da se na početku sezone, posle tog turnira u Mađarskoj, ja doživljavam malo težu povredu leđa i bukvalno propuštam jedno, može se reći 3 mjeseca, diskus hernija. Propustio sam 3 mjeseca sigurno. I posle dok sam se vratio, oni su, priključio se Miloš Atić, mladi reprezentativac kojeg ovom prilikom pozdravljam, isto moj dobar prijatelj. Nadam se da će se što pre vratiti na basketaške terene, imao je jako tešku povredu kolena. Evo i mi ga pozdravljamo i želimo mu što brži oporavak. Povreda je trajala 3 mjeseca, posle dok sam se vratio, onda su njih 4-5 izgurali tu sezonu. Da, i Dugi bio, piše, evo baš sam ušao. Igrao je možda Dugi neke turnire sa njima, pošto sam tad vratio iz Japana. I sjećam se da smo na kraju odigrali, pošto su Johnny i Antić dobili poziv za U23, ono kad su izgubili finale protiv Poljaka, mi smo u tom trenutku igrali Masters u Parizu. Ja, Dugi, Bogi i Vuk. I tu smo izgubili od Uba na produžetak, mislim, u grupi. I izgubili smo od De Jonga, posle Holanđana, isto u grupi, isto nešto... Da, 21-19 i 18-16. Jako teški basketi, tako da je to bio moj posljednji turnir za Danube. I generalno, moj posljednji turnir u Srbiji, posle sam otišao za Kinu, dobio sam poziv od 3x3 kluba Nanchang, u kom sam, evo već, sad sam završio 2. godinu. Prvu godinu smo otišli Bogdan Dragović i ja tamo zajedno. Nismo znali da idemo, nismo znali šta nas čeka. Generalno bili smo u Kini pre toga 15-20 puta po tim challengerima, mastersima, ali ovo je prvi put da odlazimo na, ovo je bilo 9 mjeseci. Da se susrećete direktno sa njima. Jer imate saradnju. Tako je, jer malo je drugačije tamo, vjerovatno smo vam pričali, drugačije je život, drugačije razmišljanja. Tako da smo mi došli tamo. Posle ti kad si došao, kad su te vidjeli, brate... Da, kad sam došao tamo odmah, koliko možeš digneš iz benča, koliki si, šta jedeš, oni si tako onako malo mali, mršavi. Sjećam se, prve te godine je bilo jako teško u početku, imali smo nekog trenera koji je igrao CBA njihov, taj 5-5. Da, ovu njihovu profesionalnu ligu. Da, onako malo je stariji, malo ima ta starija shvatanja što se tiče treninga i toga. Prvih mjesec dana je bilo jako teško za izgurati. Ujutru trening 3 sata, imaš odmor, evo sad ću ti reći kako je bilo. Ustaješ ujutru, trening je od 8:30 do 9:30, ručak ti je od 12, jedeš i onda sljedeći trening ti je odmah bukvalno u 3. Opet 3 sata. I onda uveče obavezno mora bude neki sastanak, se gleda neki video. Nama, analize, sve šta radite. Znači, prvih mjesec dana ja i Bogi smo brate, ja ne znam kako ću ovo, brate. Znači, bilo je katastrofa i u tom trenutku... Čekaj, tako je bilo svaki dan? Bukvalno svaki dan. Pogotovo taj moj klub, to je klub u Kini u kom se najviše trenira. Mi to nismo znali dok nismo tamo. Gde smo došli. I ja i Bogi onako, imali smo svaku svoju sobu u hotelu, posle tih treninga i sastanaka, dođem ja kod njega, ali on kod mene, čutimo, brate, i... Čutimo, se držimo zajedno. Šta ćemo, u fazonu? Šta ćemo, rekao, brate, moramo izdržimo i to je to. U tom trenutku, imao sam veliku podršku moje devojke, koja je bila ovdje u Srbiji, Teodore, i mojih roditelja. Također Bogi od svoje žene Sanje. Tako smo mi tih prvih mjesec dana nekako pregurali i poslije to sve, valjda su oni htjeli nas da upoznaju, da vide kakvi smo, da smo radnici, da li nismo radnici, kakvi smo igrači. Pregurali smo to i onda je sve krenulo nekako lakše. Navikli smo se i bukvalno smo se navikli na te treninge, jer generalno ti nemaš tamo ništa da radiš. Jasno. Vi ste došli tu da igrate. Došli si da igraš, da treniraš i bukvalno da zarađuješ lov, što bi se reklo.
reci nam Vufi, posle tih napornih mesec dana, mesec i po u Kini, kako je dalje to išlo? Bogdan i ja smo generalno došli jako rano u Kinu, bio je mart, 4. mart, liga je kretala 3 meseca kasnije, tako smo mi 3 meseca ta pakleno tamo radili i trenirali, spremali se za početak te lige. Kažem, prvih mesec dana je bilo jako teško, posle to sve krenulo svojim tokom, došla je liga, Bogi je igrao prvi turnir, sjećam se, pošto samo može jedan stranac da igra po ekipi, tako je, ne možemo da igramo Bogija zajedno. Bogi je odigrao dobro, sljedeći dan sam igrao ja, pošto jedan dan može on da igra, a drugi dan može da se menja. Ja nisam krenuo da igram baš dobro, nisam se snašao sa Kinezima, tako da taj prvi turnir ja sam upisao 1 pobedu i 1 poraz, a Bogi je upisao 2 pobede. Tako da, odmah čim smo se vratili za naš grad, za Nanchang, gazda je boss i trener su me zvali na sastanak. Izgubio si jedan basket, mora to mnogo bolje, ovo ono. U tom trenutku nisam znao kako oni funkcionišu i kako razmišljaju, ali to je posle postalo svakodnevnica. Nakon nekoliko turnira sam počeo da igram baš dobro i mislim da sam tu sezonu baš cepao kako treba. Tu 2023. godinu ušli smo u taj play-off u 12 najboljih ekipa, tako da ta prva sezona generalno što se tiče mene je bila baš dobra i time što sam odigrao dobro su me produžili još. Šta je rekao boss posle toga? Posle još 1 godinu za 2024. Eto, to je to što se tiče te 2023. godine, samo moram kažem da je bilo u početku opet jako teško, drugačiji mentalitet su Kinezi, sve je drugačije, počeši od načina života, od hrane, tako da... Posebno što si ti, da kažem, tamo si stranac doveden, od tebe su očekivanja veće. Tako je, imao sam ovo nikad neću zaboraviti, igramo turnir i izgubimo basket 21-15, ja dam 13 ili 12 poena, sećam se. I ja sam onako smorio, izgubili smo utakmicu, dolazi boss, bravo, legendo, dao si 13 poena, pa ti si najjači, bre. Rekao, bre, šta, bravo, bre, čovječe, izgubili smo basket, bre. Nije bitno. Ma nije bitno, bre, čovječe, bre, ti si dao 13 poena. Sljedeći turnir, mi dobijamo basket, mislim da je ekipa Šangaja, ali su baš bili dobra ekipa. Dobijamo basket kroz igrane uši i ja dam možda 1 ili 2 poena na tom basketu, promašim neka bacanja za pobedu. Mi dobijamo basket, dolazi boss, dolazi trener, sastanak samo, mi smo dobili basket. Ali, brate, ja sam dao 2 poena, mora sastanak. Tako da svi imate neke s njima... Njima u suštini lepše bilo da ti daš 15 poena i da vi izgubite... Ti si doveden da tu daš 10-15 poena, nebitno da li si ti izgubio, pobedio, ti daš, odradiš svoje, tako sam na kraju naučio, dam svoje, odradim svoje, svako voli da pobedi, ja volim kad pobedim, ali tamo je to svojevremeno, drugačije. Kao Mike James, dođe da 30, ali nema rezultata. Tako je. On bi profitirao u Kini, on bi bio... Sonny Wims, to je to. Doživotni ugovor. A reci mi, Vufi, kako ste završili tu sezonu u Kini, na kom mestu, dok ste dogurali? Završili smo kao 8. ekipa, ja mislim, na kraju. Ta prva godina. 8. ekipa, kažem ti, igrao sam baš dobro, mislim da sam bio prvih 20 igrača na toj nekoj rang listi po broju poena, po broju skokova. Dobro sam baš igrao, pogotovo taj drugi deo sezone. Baš sam dobro igrao i time sam zaslužio, kažem ti, potpis zadržali su me za ovu 2024. godinu. A s kim si tada, jer si se susreo s našim igračima, 23 protiv koga si igrao? Jesam, pa igrao sam, tu je bio Edin Vesković. On je bio u Pekingu. On je bio u Pekingu, 2020. Žuća nije bio je Nikola Kovačević u Shenzhenu. Ko je tu bio još? Saka mi stane mozak. Bio je Nemanja Gavranić iz Crnogorac. Da. Bogdan je bio samo u ekipi. Savić bio posle? Savić je bio sljedeću godinu, 2024. godinu. Bio je Bojan Tomašević je bio trener
on je iz Novog Sada, dečko u Hangzhou. Da. Sad ne mogu se sjetiti stavljamo mozak, ko je tu sve, bilo je nas par. Bio je Ivan Nedeljković iz Kragujevca, Kostić, isto iz Kragujevca, sad igra u Dinamiku, 5 na 5. Mislim da su... Riđi, da, Da tako su je. rekli Vesković, da li i Kilijan bio isto? Kilijan je bio isto prošle, da, bio je te pretprošle godine. Bilo je nas, uglavnom Srba je bilo najviše. Legi. Da, Legija, što bi se reklo. Kako su se ponašali ovi domaći, na primjer, publika, fanovi, to sve, si ti čudo bio za njih? Pa da, čudo, da. Tamo je to jako popularan taj basket i uglavnom ti turniri neki, bilo je održano na nekim trgovima tamo u centru tih velikih gradova, tako da se tu skupi mnogo ljudi, završiš basket, pobediš, daš nekad koš za pobedu, slikanje, autogrami i to, Kinezi. Svakako slikanje, oni... Da. Gata, gotovo prije tako velik Godzilla. čovjeka, oni oduševa se. Dobro, Kinezi iz godine u godinu jako napreduju. Napreduju i igrački su, mogu reći, baš da ste napredovali i dolazili su ovdje u Novi Sad na 3x3 akademiju i vidi se napredak, ozbiljan napredak. Vidio sam ozbiljan napredak od pretprošle godine i od prošle godine koliko su napredovali. Za godinu dana su jako napredovali. Pa čim je došlo nekolicina vas, vi ste im poboljšali ligu, oni su slali, što je priča i Strahinja, slali su njihove neke igrače kod nas i samim tim su dobili na kvalitetu. Tako je. Jel ima u tim mečima kad igraš sa našim ljudima, evo po meni se to ima, kad igraš sa njima, kakav je to osjećaj, jel ima malo ono kao poštede? Pa nema poštede. Nećeš valjda na mene. Nema poštede. Igrao sam i protiv Kovačevića, i protiv Veskovića, i protiv Gavranića, bukvalno protiv svakog naših igrača sam odigrao neki basket. Jesi imao prilike... Dobro, on je posle, valjda u 2004. je Kazansa. Igrao sam protiv Kazansa. Što vi ste ista kategorija. Ne želim da se sećam tog meča, ne znam da ste gledali. Lik mi je dao 6 trojki u facu, bukvalno. Ja rekao na zagrevanju, sad će vjerojatno se gura dole sa mnom, pošto vidi jak sam ja, odmerava on mene na zagrevanju, znaš. Verovatno sad će da cepa dole sa mnom jedan, da se pušimo, rekao sad ću se pušimo, s njim pa šta bude. Čovjek je izašao, brate, na terenu. A moram napomenuti da sam taj turnir odigrao sa neka 2 studenta su mi bila u ekipi, znači nikad nisam igrao s njima basket, ne znam kakva je to kombinacija bila sa mojim gazdom i sa jednim igračem s kojim sam igrao celu sezonu, tako da relativno nismo imali šanse da pobedimo njegovu ekipu, ali čovjek dao mi 6 trojki u facu. Nije se ni trudio dole. Nije trudio, nije ušao u raket. Da. Možda rekao tako da nisam ga bukvalno ni osjetio dole na postu. Možda rekao sebi, beo i Srbi na panjeni, sad će dole da me gruva, da me bije i da ga spoljao. Ja rekao, 6 trojki mi dao čovjeka. A oni kako su prošli, su oni bili prvaci njegove ekipe ili ne? Osvojili su jedan turnir prošle godine sigurno, jesu, bili su šampioni jednog turnira. Ja sam bio šampion sa mojim timom u Chengdu, dobili smo tad ekipu od Gavranića. U finalu. Dao sam koš za pobedu. Ili bio boss srećen? Jeste, bio je presrećen. Njema je bitno da ti si double učinak, nebitan je rezultat. Tako je. Mada ove godine sam odigrao mnogo manje turnira nego 2023. godine. Sad razlog ne znam, igrao sam, kažem ti, dobro i prošle i pretprošle, ali Je bio još neko pored tebe pa vas je menjao Savke je bio, Savić je bio sa mnom, ali Savić je bio tu trener i igrač. Kao Čakarević sa Žućem. Da. On je trebao da bude trener, ali na kraju odigrao više turnira nego ja. Vufi, izvini, smenili ste tog iskusnog Vuka što je bio na početku razgovora? Ne, on je sve vreme tu, on kontroliše sve. Znači... On ne može da se smeni. Ne može mlađi Vuk da dođe. Ne može. On ostaje tu narednih 10 godina, ja mislim. On se zacementirao. Tako da je prvi turnir ove godine, te prošle godine u 2024. u Kini, bio je taj dupli turnir koji nosi duple bodove i generalno sam odigrao dobro, svaki basket 7, 8, 9 poena, 10 i dešava mi se to nebitno, gubimo prva 2 basketa, treći basket dobijamo, četvrti dobijamo i ja izlazim iz igre, ne znam koji je bio basket tačno, bacam 5 ovom igraču i on me kulira.
neće mi da 5. Kinez i rekao, šta je sad, brate, ono... I dolazi do toga da u nekom narednom periodu on neće igrati sa mnom više. Neće igrati sa mnom u ekipi, oni su njega doveli kao veliko pojačanje tamo u Nanchang. Razlog je bio taj što je lopta uvek kod mene. Generalno većinu poena završavam ja. Pa moraš kad boss došao i kaže, alo, sastavim. Ali on je bio njihov reprezentativac i on je hteo da lopta bude kod njega, znači, da on ima loptu u rukama, da ja njemu dolazim u pik, da on bukvalno... Bukvalno ti da radiš za njega. Tako je, da radiš za njega i da... I mislim da je to jedan od razloga zbog kog ja nisam igrao te neke turnire koje sam generalno trebao da igram. A kako se on pokazao na tim turnirima gde ti nisi igrao? Ništa specijalno, na primjer, ja sam osvojio taj turnir, on nije igrao. On je bio nešto povređen. On je htio da igra sa Savićem uglavnom. I otišli smo na turnir, ja i ta 3 Kineza i osvojili smo generalno težak turnir. Taj turnir sam baš bio izdominirao. A planovi za buduće se ostaješ dalje u tom klubu? Ne ostajem u tom klubu Kina, neću sad da otkrivam šta i kako, ali Da. Gledam što duže da ostanem tamo, što je duže moguće. Pa gledano, evo, iz tvoje priče, mislim, nisi to spomenuo, ali većina je spomenula da tamo rešavaš egzistenciju. Pa, igrači odlaze tamo da zarade pare. Tako je. Kinezi ulažu dosta u to, u taj sport, 3x3, daju veliku lovu, što bi se reklo, te gazde. Tako da, kogod ima priliku, savjetujem mu da ode u Kinu. Nije lako, ne mogu da kažem da je lagano. Nije lako, ali je jako. Tako da, uvek imaš neki pritisak, non stop neki sastanci, ti nikad nemaš vremena za... Da, još ta ekipa tvoja... Što ti kažem, moja ekipa je bila najgore što se tiče tih treninga. Najzahtevnija? Najzahtevnija, a to u životu nisam video. Brate, tako u realu se ne sprema. Bukvalno. Ali to su treninzi na kojima ti bukvalno radiš stvari koje ti ne trebaju. Radiš neke stvari koje ti ne trebaju. Tako da, ali ja sam došao tamo da igram i nije moje da određujem šta će se radi. Čekaj, trener Kinez? Kinez, da. Nije moje da određujem šta će se radi na treningu, tako da slušaš, trpiš i to je to, borba. Pa dobro. A jer si se, te sad poslednje godine, jesi igrao, pošto igrao si protiv Kazansa, tamo i Vimsa, tako? Vims je igrao 2023. Prvu godinu. Nisam imao prilike da igram protiv Vimsa, mislim da je Bog igrao protiv Vimsa, čak da je dobio basket. Ili je dobio njegovu ekipu, a Vims nije igrao. Ne mogu se setim sad. Nisam igrao protiv Vimsa, ali sam par puta sam sedeo u društvu kad je bio tu. Njegov trener prošle godine je bio Nikola Vještica, momak iz Novog Sada, ovim putem ga pozdravljam, dobar drugar jako. Tamo smo se zgotivili u Kini. Ove godine, 2024. je napravio sjajan rezultat sa ekipom, opet sa tim Šangajem. Bili su treći završili u ligi. Ekstra. Ali evo sad iz tvoje priče, brate, ja kad čujem tvoja ekipa, mislim, ne znam, mi nemamo toliko da nam vi ne pričate, ti... Nemamo toliko informacija o Kini. Jer rekli su nam i pre toga i Žigun, i Alen, Edin, i Žuća, da oni mahom preko ovih njihovih mreža, pa zato mi ne možemo... Da, ne može da pratimo to tamo TikTok, taj to... WeChat, TikTok, da, WeChat. Ali, eto, sad kad sam te slušao, stekao sam utisak tvoja ekipa, brate, to je ozbiljnost da prvo mesto... Daću ti još jedan primer, koliko je to, do kojih granica je to išlo. Tipa, odigramo turnir u, ajde ne bude Chengdu, letimo sad do mog grada 2,5 sata avionom, umorni, 2 dana turnir, slećemo na aerodrom i dolazimo u smeštaj, onako umorni s turnira, što je najbolje napravili dobar rezultat, pokidali i stiže poruka, rekao sad će biti odmor, trening je sa pola sata. Brat. Vidi stari Vuk šta radi, sunci ti poljubi. Baš je ali zato, na primjer, eto sad, možda mi je tako moj utisak, nije ni čudo onda kad ne osvoje na kraju, ne budu prvi, kad ti posle dobrog rezultata ljude cediš pa vi se istrošite, brate. To sam pričao sa tim trenerima koji su tamo radili sa Srbima u Kini, mi smo bukvalno na svaki turnir došli premoreni, umorni, jako od tih treninga, nemaš energiju, znači tačno se vidi na terenu koliko ti igraš bez energije. Igrači, te Kineze, te igrače, oni su njih uništavali od treninga.
ajde nas i ono pitaju jeste umorni i to, ajde ja sam već bio 2. godinu pa ono, Znaš. pa me znaju i to kao ja i rekao umoran sam, ne mogu više, znaš. Ajde sedi sa strane, Ti odmori, ali ovi... njih nastoje da cepaju, ono to je. Oni su njihovi. Ko roboti. Ko roboti. Ali su jako svi bili dobri momci, pozdravio ih sve ovom prilikom i stekao sam mnogo prijatelja tamo u Nanjangu i pozdravljam ih sve. Pozdrav za čelično prijateljstvo, braći iz Kine. Tako Braći je. iz Kine, da. Ali eto, to njima onda fali. Džabe oni doveli toliko naših igrača, tebe i ostale, i uče od naših, kad i dalje ti treneri primenjuju taj neki stari sistem. Pa zavisi u kom si klubu, pretpostavljam vamo gde je bio taj moj druga vještica da se treniralo kako on kaže i to. Se nije žalio, dobro, Žuća je bio kod Čake, tako da... Edin isto nije se žalio. Tako je, oni kad se sretemo na turniru, to su prozivke naš koje, a jeste trenirali jutros, I bilo je Snimat ćemo lako, sa treninga. Da, bilo je to da dođemo na turnir, taj dan, sutra se igra turnir, i trener organizuje sparing protiv ekipe protiv koje sutra igramo. I to ozbiljan sparing. Znači to nisam doživljao. Čekaj, kako se isplati i njima da igraju protiv vas i vama. Ne znam, ništa. Ne smeš da otkriš karte, ne smeš ništa. Ništa ne znam, znači. Igraš sparing, niko te ništa ne pita, brate, cepaš. Vi ste tu ko mašine, izvoli pare, igra i ćuti. Tako nekako. Veoma zanimljiva priča. Reci mi, jel imaš nekog baš posebnog tamo fana, to je tvog fana koji te prati na svim turnirima, da kažemo, lokalnu maskotu? Misliš kao Kineza? Da, Kineza, da. Iz Nanchanga? Da. Ili neka situacija sa nekim Kinezem, nešto, bila neka anegdota, nešto? Pa nije, generalno ne. Plaše se kad te vide? Generalno ne. Uglavnom, kad šetaš ulicom, prilaze ti, hoće se slikaju i to, zanimljivi su im stranaci. Prve godine, 2023. Ja i Bogi smo u tom našem gradu, grad je imao oko 10 miliona, ja mislim da smo vidjeli samo jednog stranca. Više nego Srbija. Vidjeli smo samo jednog stranca i to u centru. Rekao Bogi, Gde si, brate? Gde si, kad sam video stranca. Ali dobri su Kinezi. Bilo mi jako lepo u Nanchangu 2 godine. Što se tiče tih treninga, to baš nije bilo okej, ali generalno ovako društvo i to bilo jako zanimljivo i kažem vam, stekao sam mnogo prijatelja i drugara i dan danas, juče me zvao saigrač. Imam jedno pitanje, malo prije se pričao o Kinezu sa kojim se nisi našao u ekipi, jer igra on na olimpijadi sada? Nije igrao na olimpijadi, nije, ali je standardni reprezentativac kineske reprezentacije, ali olimpijadu nije igrao. Procenili su da im nije potrebno. Oni su za olimpijadu povukli neke momke koje igraju CBA, taj 5 na 5. Dvojicu iz CBA i dvojicu sa 3 na 3, ili ne mogu sad da se setim. Ali on nije igrao tu olimpijadu. Samo sećam kad su nas pobedili na olimpijadi, pošto smo igrali s Kinezima, oni su nas dobili tamo. Samo nas. Jedna jedina pobjeda. Ujutru ja i sad kad dolazim na trening, oni pobedili, znaš koje smejanje, zajebavanje. To nam pričao jedan. Pustili smo vas, bre, nemoj da. Koga ste ispustili? Učenik pobedi učenik. To su nam braća Vesković isto pričali, isto taj dan su ih... Znaš šta su nam radili. Rekao svaki tu, brate, nemoj sad dobijemo svi otkaze ovde, brate. Cijela Super 3 liga, brate. Čestitam. Sve meju. Ništa, dragi gledalci, evo reč po reč sa našim današnjim gostom. Došli smo još do finiša, blizu kraja. Hteo sam da ti pitam, pošto si rekao nećeš ništa više da pričaš, mislim nećeš da otkrivaš dalje planove, reci mi sad ovi turniri u Srbiji, da li ćeš igrati negde, gde ćemo moći da te ispratimo? Igraću BG ligu za tim Čuka 3x3, kao i prošle godine kad smo došli iz Kine, igrali smo tu BG ligu, sastav prošle godine bili smo ja, Savić Marko, Nikola Mihajlović i Bogdan Dragović. Ove godine ćemo malo izmeniti sastav. Mislim da će biti Nebojša Kilijan sa nama umjesto Bogdana Dragovića, tako da ovaj prvi turnir smo trebali da igramo sutra, međutim Nikola se razboleo, tako ćemo preskočiti, sljedeći turnir ćemo igrati, mislim, 100%. Da li je tu MC Luće umešao prste? Tako je, pa ništa bez Luće, kako bez. Vi ste spremni, znači ide se na sam vrh. Pa znaš ako, ja sam krenuo sa treniram ima jedno 2 mjeseca,
ali odradio sam samo jedan trening s loptom. To je sad samo cepam teretanu, tu neku fizičku pripremu, tako da od ponedeljka ću krenuti s loptom da radim i da igramo neke baskete, se spremamo za to pa ćemo da vidimo. Lepo, lepo. Kad smo već kod turnira, hteli bi da spomenemo da smo Marko i ja bili na MTS-ovom turniru u Smederevu. Ispratio sam. Prvi winter turnir. Boga mi, bilo je zanimljivo, dobre ekipe, pričali smo sa svakom ekipom. Jedina, eto, da kažemo, nemamo zamerku za MTS, ali imamo zamerku za halu, mogli su malo grejanje da puste onim momcima, ja mislim da imaju, ona temperatura, ne znam, ali ajte ću. Bilo hladno, a? Hladno je bilo, stvarno u hali kao za u njih. ledenoj dvorani, kao da si Ne, grejanje, sve je super, što se tiče uslova, stvarno MTS prenosi na areni, sve, mi smo do duše bili tamo, gledali smo stvarno jak basket, od prve partije do poslednje, do finala, bukvalno da li je bilo, ajde, možda 3-4 partije, da je bilo, rešeno 10-15 razlike, ovo sve je bilo po par produžetaka. Da, na po jednu loptu i... Prvi meč produžetak odmah, Wolvesi protiv Avijatora, je li tako? Da, to je bio derbi Derbi grupe, te kao... finale kao pre finala, rešen je u produžetku, gde Raško Katić, naš bivši reprezentativac, imao 2 slobodna bacanja i promašio oba. On imao valjda pre produžetka, tako? Da, pre produžetka i onda je Nikola Johnny Lazić rešio to trojkom u produžetku i tako je odveo svoju ekipu do pobede. Evo moramo da kažemo da je prvo mesto zauzela ekipa 3x3 Zagreb, u kojoj je činila 2 naša igrača u toj ekipi, Edin Vesković i Nemanja Žigon. Ovim putem im čestitamo i zahvaljujemo se što su bili gosti naše emisije. Druga ekipa 3x3 Avijator Loćika i treća ekipa, domaća ekipa Wolvesi iz Smedereva i Smederevske Palanke. Naredni turnir je u Ligu, tako je. U februaru, tako? Turnir je u Ligu, samo da vidim trenutak, nagradni fond, da, 2. februara u Ligu turnir, tako. Koliki je nagradni fond? Ukupno 300.000. Znači oni to dele proporcionalno, prvo, drugo, treće mesto, ali ovaj u Smederevu je baš bio odličan turnir, da eto, imali smo prilike da upoznamo te momke, mogu reći ovi momci što su igrali sa Edinom i sa starim Žigonom, Din Popović i kako se zove ovaj drugi, Stunja, stvarno momci, ok, isto s njima smo pričali, Marko je pričao sa baš momcima iz Farma Classic ekipe, svakom ekipom smo radili intervju, čak i sa simpatičnim momcima iz Bukurešta što su došli, eto oni su nam rekli da nemaju tamo prilike, nema jakih turnira, nema ekipa pa dolaze ovde da sparinguju, što njima znači, ok, oni su tu da kažem među slabima, ali vremenom kad igra s jačim ekipama, bit ćeš i ti, ali bilo je dobrih, posebno, eto, izdvojio bi momci iz mladi podmladak Partizana. U 23. Stvarno su dobro odigrali turnir, s obzirom da su dosta mlađi od drugih i uspeli su da dobiju u prvom kolu ekipu Zagreba koja je osvojila, koja je još tu po meni ostavio dobro. Mlađi Žigon, ekipa Kikinde isto na čelu sa Dačom, Goletom i stao mi je mozak Simenovski više, ili tako, da. Dobre su ekipe bile. Dobre ekipe se još traže, sad je zimski period, tako da se svi, što se kaže, što bi rekao dr. Darko Rnić, budže za let. Da. Tako je. Eto, to bi bilo to. Ja bih teo, Vufi, da ti poklonim majicu naše 3x3 Pick and Flow podcasta, 3XL veličina. To je to. Ako treba veća. Ne treba veća, to je dok sam imao 140, evo ja vama da... Evo izvoli Šteka, izvuci. Da poklonim 2 dresa, ovo je jedan dres iz Kine, moj klub Nanchang, i ovo je dres iz Bukurešta iz 2015. godine, moj prvi osvojen Challenger. Markova veličina. Bukurešt. Šampionski dres. Master Beograd, tada, ekipa. Master Beograd. Lepo. Evo, izvolite. Hvala, Vufi. Hvala. Još jednom ti se zahvaljujemo na današnjem gostovanju. Želim ti zdravlja, sreću i puno uspeha na privatnom planu.
I nadam se da ti je bilo udobno ovde i prijatno u našem studiju Radio Bravo iz Požarevca. Hvala vam na pozivu, još jednom bilo je sjajno pričati sa vama dvojicom i želeo bih da pozovem što više basketaša dođu u Pick and Flow podcast i da iznesu svoje, kako da kažem, basketaške priče i da se druže ovde, zaista je sjajno. Vidi si, nema na čemu, i nama je osobito drago da si nam svojim gostovanjem uveličao, još jedno, da kažem, uspešan naš rad. Imao si, da se izrazim, dobrog menadžera, dobru preporuku za gosta. Da. Tvoj komšija je rekao, morate, imam dobro komšiju, top gost, verujte mi, verujemo, nek dođe čovjek. Tako da smo ispunili, čekamo još ostale iz Banovačkog ganga da se pojave ovde. A tu je Dugi, mi ćemo jedno 2-3 meseca samo iz Banovaca. Da. Naredni 3 meseca. Tako da eto, to bi bilo to, dragi gledalci, dragi slušalci našeg prvog jedinstvenog 3x3 podcasta. Pratite nas, slušajte nas, subscribeujte se preko našeg YouTube kanala, zapratite našu Instagram stranicu. Tako je. Želimo vam dobro zdravlje i do gledanja, vidimo se. Svako dobro i prijatno. Pozdrav. Radio Amor. $25 gift. I've been there. We're sorry. Your call cannot be completed as dialed.